Nina Maka nije smela da kaže ono što je vaša muka, ja to pokušavam da kažem jer znam sve relacije u rukometu, znam sva vremena, znam ko je sve igrao, znam gde ste igrali, znam kvalitete, tako da nemoj da se ljutiš, ali ovo nije to što mi očekujemo od ženskog rukometa. Dobro, ovo nije bio derbi. Pa dobro, tako je, nismo ni očekivali. Ali vi niste krivi što je razlika u kvalitetu velika. Naravno, ja tu drugu stranu, ja ću sad sa ove trenerske pozicije da kažem, tako je, ja sam i pre nego što smo počeli ovu ligu da igramo, rekla da nam nije mesto ovde, da smo verovatno apsolutni favoriti. Nadam se da će doći neka bolja vremena da eto mi odemo u gornji dom. Iskreno, ja sam i znala da ovo je ekipa koja možda po kvalitetu, po sastavu, po imenima je, eto da kažemo, nešto jača od drugih ekipa, ali je to neuigrana ekipa, to su igrači, eto vidite Milica koja je igrala kod nas, znate i sami, međutim... Promenila prezime. Tako je, dobro. Ova osmica se... isto. Osmica je igrala i u Bačkoj Palanci, i u Zaječaru, igrala i Superna ligu i... Ima neko iskustvo, ali opet kažem, plaćaju ceh tog slabih priprema i nedovoljnog treniranja. Sa druge strane, mi smo, eto, videli ste, kad se ozbiljno shvati meč i kad se odigra onako kako treba, onda se i napravi razlike. Kad mi počnemo nešto da izmišljamo i da igramo onako kako se nismo dogovorile, onda malo smanjimo razliku. Ali dobro, u principu ja sam zadovoljna, mi smo igrali bez par igračica koje su imaju neke svoje povrede, nismo mogli da ih stavimo u sastav. Davala sam malo šansu mlađim igračima, za razliku od prošle utakmice gdje su to jako dobro iskoristile, danas je to malo bilo povuci potegni, ali ja se nadam da uz dobar rad, da samo da ova situacija dozvoli da mi nastavimo prvenstvo i bit će to sve ok. Ja vam se divim na strpljenju. Pa, hvala vam. Srećno. Hvala puno.